Vakcinacija građana protiv virusa korona od sutra bit će u ambulanti Doma zdravlja na Novom naselju. Naša novinarka Ana Mudrinić je ispred ambulante na Novom naselju. Ana, kaže nam do kada je taj punkt otvoren. Naime, od danas 8. jula, dakle, ovaj punkt za vakcinaciju je na Novom naselju. Sada ćemo reći koji je ulaz u pitanju u Dom zdravlja, a otvoren je od 7 do 20 časova. Detaljnije svakako sa Draganom Stefanović iz Doma zdravlja. Dragana, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, dakle, nakon nekoliko meseci na Novosadskom sajmu punkte za vakcinaciju premešten je trenutno ovde na Novo naselje. Koji je ulaz, da kažemo, od danas, dakle, od 7 do 20 časova, je li tako je radno vreme? Radno vreme vakcinog punkta na Novom naselju je od 8 do 20 časova, mala ispravka. Vakcinni punkt je privremeno izmešten na Novo naselje, to je bočni ulaz glavne zgrade na Novom naselju. Bila je predškolska ambulanta tu, obeležen je ulaz, ljudi su obavešteni, već ih imamo koji su došli na revakcinu i na prvu dozu, tako da sve ide kako treba. Njih je, kako ste rekli, negde i desetak trenutno zbog visokih temperatura koje ne pogoduju ni vama, ali ni građanima na sajmu. Vi ste locirani ovde, to će ostati, jel tako, do nekog trenutka? Tako je, vakcinalni punkt je premešten iz razloga što su sve više temperature, što to ne odgovara ni zaposlenima, ni korisnicima. Vakcinalni punkt je privremeno izmešten. Ukoliko se ukaže prilika za većim brojem vakcina, on će biti vraćen na Novosadski sajm, gde je prosto veći prostor i veća mogućnost primanja više korisnika. Kakva je trenutno situacija, koja je brojka vakcinisanih građana u Novom Sadu? Trenutno imamo negde oko 157 revakcinisanih ljudi, ukupno je 320.000 ljudi vakcinisano u Novom Sadu, što je veliki broj. Na dnevnom nivou se trenutno daje oko 200 prvih doza i negde oko 700 do 1000 ukupno vakcinisanih građana ide. Koje doze vakcine su tu na raspolaganju, zapravo koje vakcine? Trenutno je za raspolaganju sve vakcine sem Sputnika 1, kog trenutno nema. Znači imamo AstraZeneca, Pfizer i Sinopharm vakcina. Još jednom važno je da pozovemo sve građane koji se nisu vakcinisali. Apel još jedan da uputimo. Naravno, ja bih pozvala pogotovo mlade da se što više vakcinišu, da prosto probamo taj epidemiološki status da podignemo na veći nivo i da budemo svi zdravi. Kakva je slika, eto, kad ste pomenuli mlade, što se mladih tiče generalno, je li ih ima poslednjih meseci, više li se vakcinišu? Više ih ima. Sad, da li je to zbog putovanja, da li je to zbog manifestacije koje se održavaju, u svakom slučaju dobro je. Zbog čega god da je dobro je, vakcinišu se i nadam se će tako i nastaviti. Hvala vam na razgovoru, želimo vam srećan rad. Hvala vama. Eto, dakle, čuli ste i doktorku i Draganu Stefanović ispred Doma zdravlja. Dakle, vakcinalni punkt sa Novosadskog sajma premešten je trenutno ovde na Novo naselje. Tu će do daljnjeg i ostati. Radno vreme je od 8 do 20 časova. Toliko za ovo uključenje studio. Hvala ti, Ana.